Ова организација на ниво града Пирота, значи невладина организација одред Јача Пирот. Иначе, захвалимо се директору Лекарска школа што ни ступи своје просторије. До току данашње дана имамо турецку обуку топограф, ориентација во природи и посолу. Значи, ова деца данас ќе имати турецку обуку, сутра ќе имати практичну обуку у нашем кампу на 4. километру и добите вештарство, ориентација во природи бусолом топограф. То е вештарство кое у самите дијача доста заслупено, све акција су има ориентација во природи бусолом и то се добивају поени. Значи, де учествуваме вам Пирота, значи ориентација во природи бусолом. Користимо ситуацију нашег начелника одреда Лавка Петровића, који уједно и резервни капетан, тако да своје знање приноси овој младој деци кој ќе, када тоа са владају, пренети младим генерацијама надалје. Колико је негде из вашег угла то деци неопходно? Па, ми радимо по програму Савез дијача Србије, ми смо чланови Савез дијача Србије, и да би смо учествували у општим такмичењима во било ком граду, што организира Савез дијача Србије, мораме совладати ту дисциплину ориентацију природи бусолом. Важно е, ли тако? Па, бичемо дисквалификовани, нећемо добити поена ако не совладамо ту област. Хвала лепо. Уопште, деци е врло интересантно, јер ми знамо има навигација разноразне путем мобилни телефона, а ово е такмичење што Савез дијача Србије и Светска скаутска федерација подржава.